Da, pa prvo će nas u proleće dočekati prelepe lale. Tako je. Dobro, tako, one su takođe posađene, u proleće nas očekuju lale i očekuju nas ta stabla koja su sada bez lišća, umrtljene vegetacije, tako, znači tek će na proleće da to ozeleni, pa će tek na proleće ulica Ćirila i Metodija sa svom onom sadnjom ukrasnog žbunja da dobije na lepoti. Tu ima, dakle, ono bordo, zeleno, žuto, onu igru boja, tu je oko 2500 tih ukrasnih sadnica nasadjeno. Tako da će tek na proleće da se vide efekti i lepota ove naše sadnje. Vuk Panteli takođe sa svim onim lovor višnjom, sa onom lovor višnjom. I na tim površinama tek treba u proleće da dođe sadnja trave, dakle kad isklije i trava, imamo zapadni kej gde trebamo da takođe u proleće nasadimo travu, imamo ulicu Branka Radičevića gde takođe ide sadnja, imamo Vuk Panteli gde će takođe biti trava, tako da, eto, sačekat ćemo proleće, bit će to lepo, a sad u ovom trenutku je valjda lepa novogodišnja rasada. Kad podvučemo liniju, vi ste tokom ove godine, Boga mi, dosta stabala zasadili. Sećam se onaj turnus prvi koji je bio čak i veći po količini, po broju, tako da Pirot će se rasvetati potpuno. Pa jeste, dakle i prošla ona godina, to tako je, na to sam stabla mislio, koja će tek sad dobijati onih 850, koliko smo sadili, 900. Ta stabla će u svakoj narednoj godini dobijati na krošnji, na lepoti, na veličini. Samo da ih nalomimo. Da, pa dobro, malo se zastalo. Tako da će tek se lepote i efekat te sadnje videti u nekim narednim godinama. Da. Ali je stvarno impozantno da u roku od dve godine se zasadi 1600, 700, 800 sadnica. Stvarno je za grad naše veličine, to je stvarno mnogo. Najstarije. A već mi imamo dosta zasađenog sadnog materijala, dakle nije to da su jedine sadnice, mi već imamo desetine i desetine hiljade stabala u gradu, što u našim drvoridima, što u našim dvorištima, dakle pogledajte, svako dvorište ima bar dva, tri ili pet stabala razno raznih, ili su to neke voćke, ili je to nešto ukrasno, tako da Pirot ima dosta...